Naša večerašnja gošća je neko ko je jedna hrabra, mlada, lepa, perspektivna dama koja se druži ovako večeras sa nama. Ja sam mnogo srećna da je tu, zato što, kažem, neko je ko prvenstveno nosi kontingent pozitivne energije. Tu je došla, naravno, ne samo da promoviše svoju pesmu i da je podeli sa nama, već je došla i da nam se predstavi prvi put kod nas na televiziji. Poznata pevačica Stella Timova, dobroveče i dobro mi došla. Dobrovečer, bolje te našla. Kako si? Hvala na Boga, živa i zdrava. Došla si nam pravo iz Švajcarske ovde kod nas u studio. Tako je. Jesi dobro prošla u putu, jesi umorna? Sve je bilo top, super sam, familija sa mnom, podržavaju. Tu sam čekala, što se kaže, videla sam da si u pratnji porodice, što je mnogo lepo. Da. Jel uvek porodica sa tobom, što uvek, se kaže? Uvek su sa mnom i jako sam srećna zbog toga. Mama i moja čerka su uvek uz mene. Uvek me podržavaju gde i da idem, šta i da uradim. I želim da ih pozdravim, naravno. A gde nam je čerka? Nije došla? Ne. Čeka napolje. Mislila sam da će doći ovde kod nas malo da se javi. Kad mi kažeš, mama i čerka su uvek su sa tobom kad putuješ, kad ideš na nastupe, kad imaš posao. Jel mama inače najveća podrška i privatno? Uglavnom. Mama mi je isto pevačica, tata je muzičar celog života, time se bavimo. Bukvalno ja sam se učila u nju, tata, oni su moji idoli i tako uvek su uz mene, hvala Bogu. Želim da pozdravim isto i tata koji me gleda u Bugarska. A tata je u Bugarskoj, da. Divno. Mi smo iz Bugarske. A kaži mi, kako si uopšte, razumem, iz muzičke si porodice i gledala si mamu i tatu, naravno, i vežbali su vratno i kući i išla si na nastupe. Jel od malena želja da budeš kao mama i tata? Od kako se pamtim. Da. Želja bila prvo da sviram. Upisala sam školu piano, završila sam 5 godina. Onda počela i da pevam i tako. Život se steho, završila sam sa pevanjem. Mislim, muzika sam ostavila, sviranje ostavila malo na zadnji plan, ali uvek koristim priliku kad mogu da odsviram isto, da uvežbam neku pesmu. Voliš i dalje, obožavam, da održavaš to sviranje, jel da? Muzika je moj život uglavnom. A je se desilo, na primjer, kad si odlučila da ćeš time, ajde da kažem, da se baviš, je li se desilo da su ti roditelji možda rekli tipa težak je posao, ne prospavaš noći, je li bilo? Tata je bio mnogo protiv toga. Jel da? Da. Znam li, ima dobro iskustvo celog života, 40 godina je po kafanama. Naravno, kao svaki roditelj želi dete da mu se usmeri u drugi pravac, nešto bolje da učini od kafanski život. Ali nikako nisu mogli da me zaostave jer muzika je moj život i od malena, od kako se znam, ja maštam o tome da pevam i sviram. Kako se osjećaš kad si na sceni? Ali imaš nekad tremu kao koju pesmu da počnem? Imala sam, jeste, ali davno se operisala od toga. Gotovo, nema više. Da. Sad samo izađeš i to je to, jel da? Jeste. A jel nekad razmišljaš, na primjer, kakva će da bude reakcija publike? Da li će oni biti zadovoljni ili si sigurno da će biti zadovoljni? Pa razmišljala sam nekada, ali sad se koncentrišem više na toga kako se ja osjećam. Idem na posao, volim svoje posao, na prvo mesto ja uživam i naravno kad sam ja raspoložena, pružim pozitivnu energiju i uglavnom, mora da bude. Dobro. Svi se vesele. Dobro, ja znam da na tvojim nastupima je uvek dobra atmosfera, da je dobra energija, ali opet negde mislim da je to tvoje ogledalo, da upravo ti njima pružaš tvoj publici tu energiju, pored dobrog glasa i dobre pesme. Tako je. Ti si snimila i novu pesmu. Jeste. Svoju prvu pesmu. Da. Prvu i novu pesmu. Da. Kako uopšte došlo na... Kako si došla na ideju uopšte da to bude sad? Jesi osetila neku zrelost ili... Pa vidi, pesma je snimina pred 3 godina, a tek sada sam stigla da napravim spot, da je promotiram. Mislim da sad je došlo vreme. Došlo vreme. Kakve su reakcije publike sad evo kad si počela polako da promovišeš pesmu? Pa, dobila sam mnogo pozitivne komentare i za pesmu i za spot i zadovoljna sam jako sa pesmom.
želim isto da se zahvalim mom producentu Goran Velinov Panča. Pesma je Vrh. Ne znam, ja sam jako zavolela ovu pesmu, nešto je moja, ali stvarno mi se jako dopada. Reakcije su super, svima se dopala. Do sad nisam čula ni jedan loš komentar. I nećemo da čujemo ni jedan loš komentar, ali hoćemo da čujemo malo pesmu. Mi je inače slušamo na našoj televiziji, ali ajde sad malo da čujemo tvoju pesmu koja se zove... Minut ili dva. Ili dva. Ajmo da čujemo pesmu Minut ili dva. Priča poznat kraj. Ponovo ideš ti, a gde sam ja kada je sve nestalo za tren? Nisi ti jak da budeš ostavljen. Minut ili dva ljubavi daj, pa zar se nismo vole? Bivši smo par, a opet bih znam u onoj vatri goreli. Kad izgubim ključ srca svog, gde ćeš živeti? Ideal znaj, kao ja, niko te neće voleti. Sobom rušić mostove, ponovo sve uz Bogom stalo je, kada smo mi nestali za tren. Nisi ti jak da budeš ostavljen. Minut ili dva ljubavi daj, pa zar se nismo voleli? Sad bivši smo par, a opet bih znam u onoj vatri goreli. Kad izgubim ključ srca svog, gde ćeš živeti? Ideal znaj, kao ja, niko te neće voleti. Bivši smo par, a opet bih znam u onoj vatri goreli. Kad izgubim ključ srca svog, gde ćeš živeti? Ideal znaj,